a muku imamo svi. Izlišno je pričati stalno o muci koju imamo. To nam gasi radost. To nam vraća tugu, beznađe, strahove. Bez radosti, prvashodno nedeljne liturgije, a onda i svakodnevne životne radosti, traženja dobro u životu, dobrih pomisli i ostalo, nema napretka, nema života. Ugušit će vas, ubit će vas. Vesti ne objavljuju to, to nećete videti na vestima. Znate koliko naših momaka i devojaka konstantno se ubijaju? Ja se krećem među ljudima po raznim gradovima i konstantno čujem kako ljudi pričaju da se u ovom mestu ubio mladić, ubila devojka, ubile dve za mesec dana, tri. Mladi ljudi koji su simbol radosti se ubiju. Koliko smo omanuli? O tome se ne govori. Vladika Atanasije Jeftić kaže, ej, 500 godina po Turcima, nema ni jedan jedini zabeležen slučaj samoubistva. U takvim mukama, nemaštinama, stradanjima, nema zabeležen slučaj samoubistva, a ovde, kod nas, u imanju svega i svačega, ludilo.